I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Navikli smo na Minecraft, ali sada ćemo da probanjemo malo igricu. Igrat ćemo Game Grab, Brawl Stars. Ljudi, veliki pozdrav za sve vas. Hvala vam puno. Gdje evo ga barali. Ja sam tek započeo ovo, tako da... Eto, zanimljivije sve kad se počeo. Izvinjavam se zbog buke. Ako je vi uopšte i čujete. Ali verujem da da. Sada ću da ga napadnem. O, odavde? Gde si barali? Ne, pokupi moj game. To. To, pokupili smo, imamo 6 gemova. Ko ima najviše ovde? Čini mi se... Da, šeli. Ja. I... Neka nema veze, ja ću sad ovde skupim 2 gema. Neće se ti majta, to. Imamo 10. Beži, moramo da... Nemamo 10. Sad sam htio da kažem, ajde da... Opa. Samo se odmakne na ljubaru. Ne, mrtav sam. A ja se mešam u sve. O, jel primo ima 7, ajde. Ko je tu uzao? Ali oni imaju 5. Ne. E, to, odakle ima 12? Primo. Ali ti si ovdje mrtvo. Evo. Prvi win. To napadne mene pre. Ljudi, pobjeda. Prvi win. Bravo, ljudi. Igram ja ovako. I... Otvaramo chest. Pa posle Nita. Shelly. Ljudi, sad čekajte čas, molim vas. I ljudi, evo, vratili smo se da vidimo da upgradeamo Shelly. Graćemo odmah do Nite, zato što... Ne znam koliko je beš ono trofeja, da li 10 ili 15? Ne znam. Ja se zovem YouTube zato što ga volim puno, zato što imam vas preko njega. Moram da ga... Već imam 2 gema, nišpom da krenem. Haha, lol. Napadnem ga? Nita. I tebe ću sad imam... Oda ja na ovog Barlija, zato što idem da vam... Ne valjda. Hoćeš ti da mu ubiješ? Haha, hoćeš. Ovde, u bušu. Prosto. Ne. Sad napad. Joj, ljudi, imam 389 helta sam imala sad. Puni helta. 82! Ne, samo da me takne! Nita ovako puni ulu. Zato ja ću me doda. Može 4 na 1. Sad im 1. Ljudi, sad mi se 4. Hop. Znači ja imam jedan account od 15.000. Ne. Ko ima najviše? Pa naravno. Daj, svaka učala. Ne, Nita, ne. Ubićete. Samo ne ide u napad. Vrati se. Bravo, Nita, vidiš kako je. Da, dobro. Drugi win, ljudi moji. Iako, čećemo sada Nitu. Vidi, da otvaramo Brawl Pass. U skin, daj nam. Naravno, ja ću se da ušopim onako novu primatu. Uff, lani. Piper, novi skin. Dobro, to je cool. Pa da, na 10 trofeja bilo nije. Evo ga, ljudi, novi brawler.
Lajkujte ovaj klip ako hoćete da igram sa Božom Brawl Stars. Možete sad, besplatan box. Šiši, ovo, nema 30 gemova. Samo čas ljudi još vidim, dobro. Ajde da je upgradeam, opet. I, ako da spominje od moj game. Nita! Svi obavezno udarajte like i subscribe. Možda sam rekao, možda nisam, ali to radite odmah. Sada, udarajte. Bacit ćemo medveda. Dear. Napadnik je, dear. Dole je Nita bila. Kako bi me ona ubila? Nisam je video. Nisam je primijetio. Jojojo, ja sam mrtav, mrtav. Nisam, to. Healajte, jel primo? To, uzmi tingem, diga. Ostao me više napadaš ti dole. Evo novog medveda na healanog, u gem. Napadni poka. Ja sam uzem još mangi. Uuu, kako je jel primo sad reši. To imam 5 gemu. Ne, ubit ćete, neće. Oj, ne moj kult. Ovdje nit. Šta sam vam rekao? Možda završio s 0 gema, možda će. Ne. Završili su se 0 gema, ljudi, treći win. To je cool. Idemo odmah na boks, pa da uzmem novu mapu. Ljudi, Rosa! To mi reci. Rosa! Jo, ja rekao da otvaram Brawl Pass. Dobro je. Ja sam očekivao da ću nešto da dobijem, ono da upgradeam igrača, ali kad ono, Rosa. Jasno se vidi da ćemo mi ovaj tim da pobedimo. Ili izgubimo možda. Ne smiješ da imaš taj gen. A ni ti, Shelly. Imaju 0 genova, a mi 4. Stvar je 5 kad uzim. Ljudi ubit ćemo. Ne. Ovaj game. Upišali moje gameove. To primu. Čekaj, ko sad ima koje gameove? Shelly ima sve gameove. Izvinjavam se zbog buke. Radimo projekat. Kako je? Ništa. Ja ću sada da idem da bušam ove ljude. Da to ubije. Nemoj samo da te ubije. To. Vrati se. To. Pobjeda je uvek slatka. To. Branite. Neće preći preko mene. Pobjeda. Ljudi, ginali smo četvrti put. To je cool. Sprinte časti. Ljudi, u sljedećem videu će Boža sa mnom da igra Brawl Stars, znači moj brat. Da vidimo da vinamo neki put. Uuu, to, nova mapa. To je cool. Ljudi. Ajde, još jednu da odigramo, da vinamo. I, napokon da završimo video. Napad. Ovo se zove... Kako neki ljudi imaju čudne imena. To. Ovdje.
kaže Bože da udarite taj like i da udarite tu zvonce. Bože će sada s nama, čini mi se kad, kad završimo ovaj video pa ćemo da izbacimo još jedan Brawl Starsu i Bože će ovaj put igra s nama. Bože skini Brawl Stars i on će se da skine, tek možda dobije nekog igrača. Evo upalit ću ja ultu, ubi ga, to mi reci, Shelly me napada. Ubi Shelly, Shelly. Nema smisla, ali... Tako se može reći. Pa, napadni njega, nemoj uzimat gemove. Ja sam zaslužen da se gem... Bili nekog maka. To, imam 9 gemova kod sebe. What? To, ljudi, to, imam 10 gemova. Ja ću da se povučem malo. Ne moram da se krijem u bušu, samo ću ovako tu da se vratim. Možda odem ovdje, izvinite ljudi zbog buke. Izvinite, molim vas, to je Boža pravi projekat. I to je ta pobjeda uvijek, hvatite. Ponovo sam to rekao, naravno. I'm Rosa. Tu ljudi, to sad ćemo još malo pa do Colta. Ajde još jedno da odigramo i to je to. Još ovo, obećam. Vidite ljudi da game. Dobro, ja rekao da može suzma već. Ja ću da je napadnem, pa što bude ono ima ovu dobru. Ode ja na nju. Pa čekaj, ja sam dobio onu tamo mapu. Nema veze, ovu ćemo da odigramo game, bro. Ne, dvoje na jednog, dvoje na jednog. To uzmi. Ovo barve je lako. Teško je njega dobit. Iskreno. Nije da je on slab. Mislim, jeste slab, ali teško se dobija. Ja ću sad ubijem svu trojicu. To. Uzet ću još ova dva gema. Ljudi, ovdje su. Napad. Palit ultu, bre. Kao što ćete vidjeti, upalite to zvonce. Ne. To, Shelly, bravo. To je to, win. Ljudi, vinali smo još jednu. To je to što se tiče ovog videa, samo da otvorimo ovih 10 minuta. To je bilo to što se tiče ovog klipa, hvala vam puno, obavezno udarite like i subscribe i čao!